sam Kristina i ovo je Aleksandar i naš tim se zove Platonci i radimo na projektu Peti element. To su pet Platonovih tela koja će se nalaziti u našem dvorištu. Za sad imamo samo tri tela, to su ovaj, ovaj i ovaj i ostane nam još dva tela da napravimo. Biće od šipki napravljeno metalnih i unutra će biti klupice gde će učenici moći da sede. Takođe, dobro je zbog epidemiološke situacije, zato što će učenici moći više vremena da provode napolju. Ako neko drugi iz neke druge škole želi da dođe da vidi, takođe može da dođe da vidi i da prouči nešto od toga, na primjer, dobro je za matematiku, za fiziku, za biologiju, za hemiju i tako. Ja sam Kristina Vukliš i ovo je Aleksandar Široćka i imamo još jednog člana tima, Luka Vuječić. Mi idemo u srednju mašinsku školu i naš tim se zove Platonci.